Psiholozi tvrde da je verovanje u deku crvenom jako korisno za decu jer podstiče kognitivni razvoj, a bajke i izmišljene priče nezamenljive su u razvoju apstraktnog mišljenja. Legenda o Deda Mrazu razvija kreativnost, deci pomaže da usvoje pojmove dobro i zla, jer je simpatični dekica uzor dobrote, pravednosti, blagosti i ljubavi. Verovanje u Deda Mraza podstiče darežljivost i smanjuje dečiji egocentrizam, tvrde stručnjaci. I pred školce vrtića Zvončić pitamo šta nas očekuje, koji praznici, tu su i Stefan i Mihajlo. Stefane, koji praznici su pred nama? Božić. A koji praznik ide pre Božića? Jesen. A možda Nova godina? Da. Mihajlo, šta ti kažeš? Je li brat u pravu? Koji praznik dolazi? Nova godina. I šta radimo za Novu godinu? Pravimo sneška. A nemamo sad snega, pa kako ćemo pravimo sneška? Čoveče. Čoveče. Želim da padne prša snega. Kako će i Deda Mraz da nam dođe ako nema snega? Kako će da doveze sanke? Šta ti misliš? Sa irvasima. Pa kako će da nam ispuni želje i donese poklone ako irvasi ne mogu po snegu? Ako ne mogu po snegu, irvasi... Možda ne mogu da krenu ako je sunce. Aha, pa šta ćemo onda? Šta mislite, ako će li vam ove godine Deda Mraz ispuniti želje? Šta ste poželjeli vas dvojica? Lego vatrogasnu stanicu. Lego šumarsku policijsku stanicu. I kako ste mu poslali poruku? Šta mislite? Je li stigla do njega, Mihajlo? Ne, ali smo napravili poklon za Deda Mraza. Vi ste mu spremili poklon? Da, šta? Pa neke slici ste Božića. I nije uzeli, jedan put kad smo proveli. Aha, a kad očekujete da stigne poklon? Mislim da na Novu godinu, ali obično Deda Mraz uvek donosi Novu godinu poklon. Dobro. Čujem da ste pisali i pismo Deda Mrazu. Da, jesmo. I kako ste ga poslali? Pa, nismo ga ni poslali. Nismo, pa nego Deda Mraz kasni. Morali smo da ga pošaljemo u sedmić, ali ne znam kako poštar može Deda Mrazu da priruči pismo. Aha. Sve u svemu, vas dvojice, čini mi se, baš i niste sigurni da će Deda Mraz ove godine da stigne. Ne znam, Deda Mraz dolazi za 47. januar. Šta želite od Deda Mraza? Ne znam. Jeste mu pisale pismo? Da. I šta ste napisale? Ja sam za vrtić napisala da želim nešto za crtanje, pošto neću da bude ista želja kao i kući. Ti? Ja sam kuć. I šta mislite, odakle dolazi Deda Mraz? Sa Severnog pola. A kako će da dođe ove godine, nema snega? Pa... Šta mislite? Hoće da pošalje po nekom? I gde očekujete da stigne poklon? Će biti ispod jelke ili... Pa... Deda Mraz će da zazvoni, pa... I možda ubaci kroz odžak? Možda. Ili kroz prozor? Ili može da da svom pisu i onda da odnese on. Jel vas nije razočarao od ovih godina? Jel vam ispunjavao želje? Da. Da, dobro. Srećno vam Novu godinu. Hvala. I Unu i Vuka pitamo šta žele od Deda Mraza. Ja sam poželjela sirenu koja svetli kad se umoči u vodu i ja sam to već dobila od Deda Mraza. I gde ti ostavio Deda Mraz paketić? Ispred ulaznih vrata. Došao je do vrata i iznenadio te. Vuče, ti šta si poželeo? Teleskop i autične daljinske. Jel stigao kod tebe Deda Mraz ili ga tek očekuješ? Tek kao očekujem. A odakle nam dolazi? Odakle putuje Deda Mraz? Sa Severnog pola. A kako znaš šta svako dete želi? Kako znaš, šta mislite? Napišemo mu pismo. Jeste pisali ove godine pisma? I poslali? Pa, i napisali jedna koverta i tu su u našim knjigama. Sve. Dobro. A recite mi šta još radimo za Novu godinu? Šta se još radi kod kuće? Jeste spremili sve? Da. Da. Meni je okićena jelka u novoj sobi. Stvarno, je li lepa jelka? Koje boje uglavnom imaš na jelci? Zelena. A šta bi ti poželjela i sebi i drugima za Novu godinu? Ja bi poželjela sebi...
dobila sam već i ja sam poželjela majci da neku odeću mojoj majci da donese. Vuče, šta ti želiš i sebi i drugima u novoj godini? Pa, ja sam htio bi teleskop i otići na daljinske, a drugima bi dao neku odeću. A po čemu ćete pamtiti ovu godinu? Nešto posebno lepo je vam se desilo? Šta? E, pa, meni se desilo tako da ću ja da provedem novu godinu u Beču. Bravo, svaka ti čast. Vuče, ti? Pa, ništa. Nešto lepo. Je li bilo lepo druženje ovde u vrtiću? Yes. Deda mraze, deda mraze, ne skreći sa staze, ne oklevaj, ne tremaj, već poklone spremaj. Padaju, padaju s neba bele zvezde, sanki deda mraza preko brda jezde, padajte pahuje snežne jezde, deda mraza stiže na vece. Ipak vreme je sve što imamo i podelite ga uvek sa svojom decom, voljenima, najmilijima. Ono je ujedno i najlepši i najskuplji poklon koji možete da darujete. U zavisnosti od pristupa roditeljstva, od količine informacija do kojih deca mogu da dođu, mališani veruju Deda Mraza otprilike do polaska u školu. Deda Mraz je posebna čarolija koja postoji samo u detinjstvu i ne treba je oduzimati deci pre vremena.